Veliki pozdrav poštovani gledalci, pratite novo izdanje Hronike okruga na dlanu. Ukoliko nemate preke potrebe, nemojte još napolje, toplo je, pravi tropski dan i danas u Pirotu meteorolozi kažu da nas i sutra očekuju identične vremenske prilike, a već krajem sutrašnjeg dana pogoršanje i kiša u dane vikenda, vidjet ćemo u ostalom kako će biti. Danas u Hronici, naravno, o svim aktuelnostima događaje pratimo pomno, ali istraživali smo i bavili smo se nekim temama koje su takođe aktuelne. Između ostalog, treba napomenuti da Pirot u Skupštini Srbije ima dve poslanice. Koleginica Vanja Mijalkov je razgovarala sa Oljom Petrović sa liste SNS Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve i Milinkom Nikolić sa liste koalicije Moramo. One su govorile upravo o planovima i očekivanjima u radu Republičkog parlamenta. Pored ostalog, govorimo o infrastrukturnim radovima. Na mnogo mesta u Pirotu se radi, nekoliko velikih projekata, eto i videli ste juče obilazak radova na rekonstrukciji Doma vojske, vrednost ovog projekta i ove investicije 3 miliona evra, ali radi se i u ulicama u gradu Dobrodolska. Ulica dobija novi asfalt, vrednost ove investicije 15 miliona dinara i sav novac ide iz budžeta. To nije sve, pričat ćemo i o radu udruženja Milica. Udruženje nastavlja realizaciju planiranih projekata, više detalja od Marije Šarović, predstavnica udruženja. Bili smo juče na panelu koji je bio namenjen trudnicama i mamama, zaista veliko interesovanje, pričamo i o sportu, jedna vredna donacija iz Kine za fudbalski klub Radnički, mnogo razloga da ostanete uz nas u narednih 30 minuta, vesti dana. Pirot u Skupštini Srbije ima dve poslanice sa liste SNS-a i koalicije Moramo. Rekonstruisana Dobrodolska ulica u naselju Prčevac. Košarkaški klub Pirot počeo pripreme za novu sezonu. Ja sam Gosan Spasić, a ovo je porodica Kulić. U svojoj novoj kući, ali spoljašnja lepota nije prava, ako se unutra krije strava. Izgleda kao da je čitava kuća zaposedeta nekakvom zlom silom, a iza svega je stajao majstor Mile. Ali Kulići su cool, pa su razmišljali unapred. A Mile je samo jedno nesavršeno biće u jednom predivnom, ali nepredvidivom svetu. Na početku današnje hronike govorimo o radu Republičkog parlamenta, točnije govorimo o planovima i očekivanjima u radu Skupštine Srbije, dve poslanice iz Pirota. Pirot ima u Skupštini Srbije dve poslanice, Olju Petrović sa liste SNS-a, Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve i Milinku Nikolić sa liste koalicije Moramo. Posle potvrde mandata u Skupštini Srbije i konstituisanja novog saziva Republičkog parlamenta, očekuje se formiranje vlade. Mandati za 250 poslanika potvrđeni su 1. avgusta, zakonski rok za formiranje vlade je 90 dana od tog datuma. Ovih dana očekuje se da bude izabran mandatar za sastav nove vlade. Pirot u novom sazivu Republičkog parlamenta ima dve poslanice. Olja Petrović sa liste SNS-a, Aleksandar Vučić Zajedno možemo sve i Milinka Nikolić sa liste koalicije Moramo. Srpska napredna stranka ima 120 poslanika. Olji Petrović je ovo drugi mandat. Ističe da će se i u narednom periodu voditi politika rezultata i da će se SNS zalagati za mir i stabilnost, za poštovanje međunarodnog javnog prava, povelje Evropske unije, Briselskog sporazuma, zajednicu srpskih opština i interes srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Izabrali smo predsjednika Narodne skupštine. Za predsjednika Narodne skupštine Republike Srbije izabran je dr. Vladimir Orlić, mlad, uspešan čovek, ali sa izuzetnim radom kako stručnim, tako i političkim iza sebe, jer smo mogli duži niz godina da ga vidimo u našem parlamentarnom životu. Nakon toga izabrali smo
i potpredsednike Narodne skupštine, članove odbora, delegacije, sekretara Narodne skupštine. Ono što je možda interesantno je da sada imamo 7 potpredsednika u skupštini. Do sada je to bila praksa da budu 5 ili 6, zašto ne postoji pisano pravilo, ali eto, tako je bilo u praksi da 2 najveće opozicione stranke imaju 2 potpredsednika, sada opozicija ima čak 3 potpredsednika. Najavljuje i nastavak ulaganja u zdravstvo, vojsku, rešavanje energetskih problema, a radiće se i na povećanju plata i penzija. Olja Petrović je u odborima za ustavna pitanja i zakonodavstvo, za rad, socijalna pitanja i društvenu uključenost, odboru za zdravlje i porodicu i kulturu i informisanje. Koalicija Moramo na održanim parlamentarnim izborima dobila je 13 mandata. Milinka Nikolić izabrana je za zamenicu predsjednika odbora za zaštitu životne sredine. Predsjednik ovog odbora je nosilac liste Moramo Aleksandar Jovanović Ćuta. U Skupštini Srbije borit će se za zemlju, vazduh, vodu i slobodu, kaže Nikolićeva. Očuvanje Stare planine i eto, na kraju smo uspeli sve to da sačuvamo, i dalje nam teku staroplaninske reke. I što je najbitnije, prostorni plan grada Pirota izbacio je sve 58 derivacione mini hidroelektrane koje su trebale da se grade na Staroj planini. Znači, to je veliki uspeh svih nas koji smo se borili i želeli smo da uradimo nešto što je pozitivno, nešto što je primer ne samo za Srbiju, nego za ceo svet. Jer upravo prva borba krenula je odavde, a onda se proširila na celu Srbiju. Cilj i vlasti i opozicije je gotovo isti – raditi u interesu građana Srbije. Od 1. januara 2023. godine plate licima zaposlenim u vojsci bit će povećene za 25%, čak plate svima u javnom sektoru između 12 i 13%, također ide povećanje od početka naredne godine, dok će penzije ukupno porasti 20% zaključno sa 1. januarom 2023. godine, i smatram da je to također jedan ponovni napredak. Znamo da smo i u prethodnom periodu imali i povećanje i plati penzije, ali isto tako i jednokratna davanja. Nastavit ćemo sa tim koliko god je država u mogućnosti. Treba baš ozbiljno da se predaju poslu, da se rešavaju svi nastali problemi, da se međusobno dogovaraju bez obzira da li je neko opozicija ili vlast, jer kolo sreće po meni se uvek okreće i ne može neko da bude ceo život ili decenijama na vlasti. Moraju da se rešavaju ti problemi jer znamo kako se živi ovde, prvo kod nas u našoj sredini, a i u celoj Srbiji. Tako da mnogo tema ima o kojima moraju da se slože i vlast i opozicija, a ne da bude presudno ono većina je odlučila. Razumem, većina je ta, ali opet time se ne rešavaju problemi. Narodne poslanice su i odbornice u lokalnom parlamentu. Razgovorima u Briselu ovih dana prisustvuje i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Posle njegovog povratka, stranački organi će izabrati mandatara za sastav vlade. Prema ranijim najavama iz vrha vlasti, očekivanja su da nova vlada bude formirana do kraja avgusta. U nastavku hronike o infrastrukturnim radovima gotovo svakodnevno priče sa terena. Juče je gradonačelnik Pirota Vlada Vasić sa saradnicima obišao radove na rekonstrukciji Doma vojske, velika investicija vredna 3 miliona evra, a danas bio sa saradnicima u Dobrodolskoj ulici. Ovaj deo naselja Prčevac je rekonstruisan, dobija novi sloj asfalta, vrednost radova 15 miliona, a sredstva se finansiraju iz gradskog budžeta. Kao što je najavljeno pre 2 godine, prilikom asfaltiranja Dobrodolske ulice u delu naselja Đeram, danas je završeno asfaltiranje dela ulice u naselju Prčevac. Nadam se da zadovoljstvo osjećaju i građani koji žive u ovoj ulici, naročito u sokacima koji pripadaju ovoj ulici, jer smo u protekli godinu, 2-3 dana, zaista od njih puno puta imali primetbe da je ulica u lošem stanju, da su naročito sokaci u lošem stanju, da su ulice građene pre 40 i više godina, da je saobraćaj je gotovo nemoguće, da je kvalitet života loš. Sad smo, čini mi se, sve to ispravili. Pogledajte, asfaltira se zaista kvalitetno i dobro. Negde u dužini od 350 metara se asfaltira ova glavna ulica i još toliko, otprilike 350 metara, ima asfaltiranih sokaka. Dakle, 700 metara novog asfalta,
Vrednost radova je negde oko 15 miliona dinara. Tačno pre dve godine smo uradili deo Dobrodolske ulice kroz naselje Đeram. Tad smo uložili negde oko 7,5 miliona dinara. O tehničkim detaljima projekta, ali i primedbama građana zbog odvođenja vode, govorio je direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta Slaviša Svilarov. Ovde su radovi na ovom potezu krenuli 1. juna, ugovoreni rok je 90 dana, dakle u ugovorenom roku završavamo i ovu investiciju. Od poslova, naravno, najprije skinuta postojeća asfaltna podloga koja je bila u lošem stanju. Inače, radi se glavna ulica sa pet pripadajućih sokaka, ukupne dužine 700 metara. Figuracija terena je takva da jednostavno odvođenje vode jednostavno nije moglo da se reši na drugačiji način. Mi smo postojeće slivnike pročistili, ugradili nove, tako da je pad ulice ovakav, da kažem, da ne bi ugrožavao donje naselje, odnosno kuće u donjem delu naselja. Kažem, ono što je projektant mogao da u postojećim uslovima osmisli, to su izvođači sproveli na terenu i mislim da neće biti stanje gore nego što je bilo. Naprotiv, učinili smo sve da stanje bude bolje uopšte generalno, znači kada je u pitanju ova ulica. Sve ovo je, kako istakao Vasić, dokaz da u lokalnoj samoupravi misle o svim delovima grada, ali i okolnim selima. I ulice koje smo asfaltirali u naselju Veliki Jovanovac, u naselju Vojnegovac, da se radilo u selu Rasnica, da je asfaltiran deo puta ka Ragodešu, da se trenutno radi ka selu Rudinje, tamo će biti 950 metara asfalta, da smo juče prekjuče obišli deo klizišta koji se asfaltira prema Toplom dolu i tako dalje i tako dalje. Očekuje nas još uvek građevinska sezona intenzivna, ima još sigurno mesec i po dva dana rada i još ćemo mi obilaziti ulici koje se asfaltiraju. U okviru tekuće građevinske sezone treba da se urede trotoari i u ulici Cara Dušana, trotoari i parkinzi u Jevrejskoj ulici, a nastavljeni su i radovi u ulici Ćirila i Metodije. Ministarstvo unutrašnjih poslova, sektor za vanredne situacije i dalje apeluje na građane da ne spaljaju travu i nisko rastenje na otvorenom prostoru, da ne lože vatru u šumi i pobodima šuma kako ne bi izazvali požare koji mogu da ugroze živote ljudi i pričine veliku materijalnu štetu. Evo detalj. Samo od početka avgusta evidentirano je 1712 požara, od čega čak 1357 na otvorenom prostoru, navodi se u saopštenju MUP-a. U narednom periodu, u skladu sa najavama Republičkog hidrometeorološkog zavoda, očekuje se period sa visokim temperaturama koji pogoduje nastanku požara na otvorenom prostoru i njegovom brzom širenju. MUP podsjeća građane da je odredbama zakona o zaštiti od požara zabranjeno spaljivanje trave, niskog rastinja i smeća na otvorenom prostoru i ostataka strnih useva, kao i da je za nepoštovanje ove odredbe zakona predviđena kazna za pravna lica od 300.000 do 1.000.000 dinara, a za fizička lica 10.000 dinara. Istim zakonom zabranjeno je loženje vatre u šumi i na udaljenosti od 200 metara od ruba šume, izuzevno određenim i za to obeleženim mestima u skladu sa propisanim merama zaštite od požara. Za nepoštovanje ove odredbe zakona predviđena je kazna za fizička lica od 10 do 50.000 dinara. Sektor za vanredne situacije će i u narednom periodu u saradnji sa nadležnim inspekcijskim službama na republičkom i lokalnom nivou nastaviti aktivnost pojačanog nadzora i obilaska terena radi otkrivanja neodgovornih građana koji ne poštuju zakonske odredbe i njihovog procesuiranja, a sve u cilju smanjenja broja požara na otvorenom prostoru i povećanja bezbednosti građana, navodi se u saopštenju MUP-a. Udruženje Milica u Pirotu postoji, može se reći, od nedavno, nema tako dugu tradiciju, ali već realizuje neke zanimljive projekte koji su posebno interesantni za decu u cilju kvalitetno provedenog vremena van škole. Trenutno se realizuje projekat Na ćilimu duhovnosti i tradicije. Moja koleginica Vanja Mijalkov prepodneva razgovarala je sa Marijom Šarović, predstavnicom ovog udruženja. Evo detalj. Pričamo o udruženju Milica, odnosno aktivnostima koje ovo udruženje sprovodi. Udruženje je osnovano prošle godine, prve aktivnosti počele u aprilu ove godine, finansirani projekti iz lokalnog plana akcije za decu Pirota. Ovog jutra sa mnom Marija Šarović iz udruženja. Marija, dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, najprej da kažemo nešto malo više o udruženju. Vas tri ste se okupile, došle na ideju da roditeljima, deci pružite neku malo veću aktivnost od onih koji imaju u školi, da čujemo koja je još pored vas u ovom udruženju i koje su trenutne aktivnosti.
Pa moje drugarice i ja smo još u tokom trajanja korone, mislim dok je korona bila intenzivna, saznale da deca su bila prilično zatvorena, da su imali manje aktivnosti, odvijala se online nastava, te smo mi s toga odlučile da napravimo udruženje koje će pomoći deci da ispune slobodno vreme različitim aktivnostima koje će biti korisne, gde će da se uči, ali i da se druži. Pored vas su tu i Brankica Vidojević i Narcisa Aleksić. Jedan lep projekat Pomozi mi dobri svete da postanem dobro dete. Kako ste zadovoljni ovom realizacijom projekta i koje su bile aktivnosti u sklopu njega? Pa mi smo ne samo zadovoljne, nego i prezadovoljne realizacijom. Interesovanje dece je veliko. Veći broj dece je bio zainteresovan. Zbog toga smo sad odlučile da malte ne ovaj projekat bude na neki način i nastavak, ali i da ponudimo deci nešto novo. Pomozi mi dobri svete da postanem dobro dete, obuhvatao je decu učenike 3. razreda osnovne škole Vuk Karadžić. Tu smo se družili, bilo je to od likovnih radionica, druženja u biblioteci, u muzejima, u muzeju, u arhivu, deca su obišla sve kulturne ustanove, bilo je tu puno aktivnosti. Takođe bih se zahvalila ovom prilikom direktorima ustanova u kulturi gde smo bili gosti i kolegama zato što su nas lepo ugostili, bilo je prelepo druženje i tako. Sada nastavak projekta, kao što ste rekli, pričamo sada o tradiciji i o kulturi, počele su prve aktivnosti u sklopu ovog projekta, šta ste obišli i šta je u planu do kraja realizacije? Da, ovaj projekat na ćilimu duhovnosti i tradicije je otpočeo prošle nedelje. Posetili smo zadrugu Damsko srce gde smo deci predstavili pirotske ćilime, videli su kako se izrađuju ti ćilimi, pričali smo o leksici pirotskog ćilimarstva, pričali smo o bojama, o oruđima za rad, tako da su deca vrlo lepo to prihvatila, bila su zainteresovana. Sad imamo još puno aktivnosti vezano za ovaj projekat. Neki od njih, obići ćemo i neke kulturno-istorijske spomenike u gradu. Udruženje Milica se uvek zalagalo za neku neformalnu vrstu učenja, oblike učenja, da kažem. Izašli smo iz učionice, izašli smo, sad ćemo malo više da šetamo, da se družimo. Cilj ovog projekta je da zapravo deca budu upoznata ne samo sa spomenicima, nego da budu i ponosna zavičajem, da se ne stide svog lokalnog govora i da eto saznaju mnogo toga o znamenitim Piroćancima na koje svakako svi mi moramo da budemo ponosni. Malo pre ste rekli, veliko je interesovanje dece i roditelja. Roditelji rado puštaju decu da posećuju ovakve stvari. Kome je sve namenjen, deca kog uzrasta i na koji način mogu da se prijave? Da li može neko dete možda koje nije uključeno u tu grupu? Evo, malo pre ste pomenuli deca iz osnovne škole Vukarđić, ostali učenici. Pa zapravo, deca koja su prisustvovali prvim radionicama, mi smo mislili da smo sa njima završili, da ćemo sad raditi sa nekom drugom decom, međutim puno njih nas je zvalo i zabolilo nas, tako da oni i dalje učestvuju u aktivnostima, ali tu će biti malo starija deca, u zavisnosti od aktivnosti, odnosno o znamenitim ličnostima ćemo sa malom starijom decom, ovo su učenici 4. razreda, a sada će biti i 5. i 6. razreda. Da li su ovo aktivnosti do kraja godine ili planirate još neki projekat? Pa planiramo, u stvari u okviru ovog projekta imamo dosta aktivnosti, obići ćemo i neke crkve i manastire u našoj okolini, obići ćemo česme, imamo tu prezentaciju o pirotskim česmama, nekada su česme bile malte ne mesto okupljanja ljudi, pričat ćemo o nekim legendama, a u saradnji sa Domom kulture, koleginica Milica Pešić organizovaće i radionice o lokalnom pirotskom govoru, tu ćemo da pričamo zašto se ne treba stideti našeg lokalnog dijalekta, o nekim osobinama pirotskog govora, mi ćemo tu malo pripomagati. I evo za kraj jedno pitanje, da li je možda u planu da posetite i našu medijsku kuću? To niste onako verovatno u projektu planirali, ali uvek je deci zanimljivo da vide kako rade mediji. Kako da ne, u okviru nekog narednog projekta sigurno ćemo se odazvati. Hvala vam. Hvala vam, Marija. Hvala i vama.
Poštovani gledalci, toliko za sada sa ovog lepog dečijeg igrališta pored zatvorenog bazena. Čuli ste Mariju Šarović iz Udruženja Milica. A juče u Pirotu u popodnevnim satima jedan interesantan skup ili panel diskusija vezana je za bebu, za mamu. Naime, klub Beba, trudnice i mama iz Niša organizovao je besplatan panel za trudnice i mame iz našeg grada. Bilo je, i tačnije veliki je odziv bio, mnogo interesantnih poklona su dobile posetioci ovog skupa. Nisu tu bile samo dame, tu su bile i njihove jače polovine. Evo priče. Uprkos vrućini, budućim mamama Pirota i njihovim jačim polovinama nije bilo teško da izdvoje vreme i u popodnevnim satima prisustvuju jednom interesantnom predavanju o prvim danima roditeljstva koje je u Pirotu organizovao klub Beba, mama i trudnice iz Niša uz podršku ogranka u Pirotu. Ovo je redovna praksa kluba. Organizatori nisu iznenađeni odzivom jer informacije koje budući roditelji dobijaju na ovaj način od stručnih ljudi su veoma dragocene. Čestitala sam svojim kolegama jer to je za nas pokazatelj i dobro je što je tako, da svakog puta kada budemo došli i gostovali recimo kod vas u Pirotu, da bude što više interesovanje i tako dalje, jer onda je to nama jasan pokazatelj da radimo i činimo pravu stvar. Klub Beba, trudnice, mama je registrovano udruženje koje isključivo ima saradnju sa lekarima, zdravstvenim ustanovama, kao što vidimo. Nedavno smo i potpisamo memorandum recimo sa porodilištem iz Niša, tako da verovatno nastojimo da u svakom gradu uđemo direktno u bazu sa državnim institucijama i onda ćemo na taj način još bolje uspevati da pomognemo kroz edukaciju, kroz stručnost. Realizaciju ovog skupa u Pirotu, kažu organizatori, podržali su brojne organizacije i pojedinci. Pored stručnog predavanja, za učesnike su pripremljeni lepi pokloni, vaučeri i popusti, znajući da je za brigu o bebi, pored neizmerne ljubavi, potrebno obezbediti još mnogo toga. Što se tiče lokalnih sponzora, tu su nam dosta pomogli ne samo u organizaciji, najavi, već i ovde direktno deljenjem vaučera i popusta, da napomenem dekoracije Mica Jeca, dekorativni baloni, dekoracije drevootisaka potpisa, nugatelina torte i kolači, igronice Bumerang, Šapica i Panda, kreativna radionica Đođo i Vuk i fizioterapeutska i kozmetička ambulanta Sklad. Panel i druženje u Pirotu bilo je pod sloganom Dobrodošla bebo. Učesnici su mogli da čuju i stručno predavanje doktorke Gordane Madić, pedijatra Pirotskog doma zdravlja, o svim izazovima roditeljstva u prvim danima. Najavljivali smo minulih dana da odred izviđača Pirota u subotu organizuje kamp u dolini Visočice u selu Rsovci. Tačnije, kamp će trajati od 20. do 22. avgusta u ovom selu. Biće oko 30 učesnika koji će boraviti u prirodi. Ovo je, može se reći, redovna aktivnost odreda izviđača Pirota. Prijava i boravak u kampu su besplatni, ali da čujemo šta je ono što odred priprema za ova tri dana boravka na Staroj planini. Odred izviđača Pirot organizuje kamp u dolini Visočice u selu Rsovci. U kampu su u skladu sa tradicionalnim aktivnostima izviđača u svetu, gde ćemo kroz te tradicionalne aktivnosti provući aktivnosti o zaštiti životne sredine, o boravku i značaju mladih u prirodi, kao i zaštitu i očuvanje same prirode. Okupljanje ispred osnovne škole Sveti Sava preko puta autobuske stanice u 8:45. Obaveznu opremu koju učesnici kampa treba da ponesu su baterijska lampa i toplija garderoba. Očekujemo 30 učesnika na našem taboru. Mogu da očekuju dobru zabavu pre svega, naravno sve sto zanimljive aktivnosti. Mogu da očekuju obilazak sela Rasovci kao i same prirodne lepote sela. Takođe, dosta igra u kampu će biti i uglavnom su to mlađa deca. Pozivaju se svi zainteresovani da dođu i zabave se. Povratak je 22. avgusta u 10 sati, najavljuju iz odreda. Na vanrednoj skupštini Udruženja likovnih umetnika Pirgos Artis Pirota jednoglasno je za predsjednika udruženja izabran Dejan Cvetković. Ovo udruženje postoji više od 40 godina i među najstarijim je udruženjima u našem. We'll be right back.
I danas u Hronici neizostavne sportske teme. Fudbalski klub Radnički danas je dobio vrednu donaciju sportskoj opremi iz Kine. Opremu je obezbedio fudbalski menadžer Wang Pengli, koji ima svoju kompaniju, a sarađuje sa menadžerom iz Pirota Manuelom Stojanovićem. U planu je i dalje saradnje. Bili smo na licu mesta. Fudbalski klub Radnički iz Pirota institucije u našem gradu, u ovom delu Srbije, ali je cenjen i van granica naše zemlje. Klub je danas dobio vrednu donaciju iz Kine. Za to je zaslužan bivši igrač Radničkog Manuel Stojanović, koji se sada bavi menadžerskim poslom. Oprema renomirane marke Đivova je donacija njegovog partnera Wang Penglija i njegove menadžerske agencije iz Kine. Pirot je very good club before... Znam za Radnički, ovde pre nekoliko godina igralo šest kineskih mladih fudbalera koji su sada članovi kineskih superligaša. Manuel Stojanović je moj dobar partner sa kojim dugo sarađujem. Verujem da ćemo u budućnosti nastaviti saradnju i sa njim i sa klubom. Postoji ideja da odvedemo seniore i omladince Radničkog na neke turnire u Kini. Inače sam fudbalski menadžer i imam svoju kompaniju koja je spona između mladih igrača i klubova. Drugi put sam u Pirotu i oduševljen sam gostoprijestvom. Kinezi i Srbi su bratski narodi. Možda ćemo u budućnosti dovesti i neke kineske sponzore da ulažu u vaš klub. Stojanović se nije dvoumio koji će klub dobiti donaciju kada je stigla ponuda. Naravno, izbor je pao na Radnički. Ističe da je sve više naših fudbalera i trenera u Kini, među njima i mnogo Piroćanaca. Kinezi ko Kinezi, dobri su za saradnju. Čak i naš Dimitrov je isto otišao tamo, čeka potpis ugovora. Đurđić je isto iz Pirota igrao Kinu. Dosta trenera iz Pirota isto radilo u Kini. Ne mogu sada setim imena, ali znam. Mislim da je Zoki Stojanović isto bio tamo i ne znam ko još, ne mogu setim. I rekao mi je i on i Peli, mislim, i ostali ljudi iz Kine, da je Pirot uvek imao dobri igrači, da se nada da će u budućnosti još neko iz Pirota otići da igra tamo. U ime fudbalskog kluba Radnički zahvalio predsednik Bratislav Ćirić. Bukvalno kompletna oprema i za treninge, i za utakmice, i za putovanja, tako da mislim da moramo svi biti zadovoljni, naročito što se radi o donaciji, gde mi nemamo apsolutno nikakvih obaveza prema donatoru. Naravno, razgovarat ćemo o daljoj saradnji, očekujemo, imamo obećanje gospodina Pelija da će u oktobru stići još jedan zimski komplet, radi se o zimskim jaknama, eventualno nekim loptama. Sve se ovo desilo zahvaljujući, da kažem, prijatelju kluba, gospodinu Manuelu Stojanoviću, koji ima neku saradnju sa gospodinom Pelijom i evo, plod te saradnje je i njihova dobra volja da ovako vrednu i nama korisnu opremu doniraju Radničkom i ona će nam svakako puno značiti u narednom periodu. Zaista se nadamo da je ovo početak jedne sjajne saradnje. Ideja je mnogo. Od učešća seniora i omladinaca naše kluba na turnirima u Kini, preko razmene igrača do eventualnog dolaska kineskih sponzora u naš klub. Neki će reći pusti snovi, ali treba raditi na tome. Uglavnom se u ovom periodu svi klubovi pripremaju za predstojeće prvenstva. Prozivkom igrača koji je obavio trener Zoran Milovanović, košarkaški klub Pirot počeo je sinoć pripreme za novu sezonu. U iščekivanju izborne skupštine, koje po svemu sudeći neće bitno promeniti stvari, sem novog predsednika, košarkaški klub Pirot je sinoć počeo pripreme za novu sezonu. Trener Zoran Milovanović na prvom treningu imao je 9 igrača. Kostur ekipe iz prošle sezone je sačuvan, tragaju za pojačanjima, kako bi igrali i bili konkurentni za najviši plasman kao u prošloj sezoni. Ovo je večeras prvi trening, imamo igrača koji su otišli, a mogu... Normalno, sa nama nije od kraja sezone nije Vranić, nije Gašić, nisu Dimovski i Petrović. 4 igrača, ostatak ekipe je tu. Imamo priključene mlađe igrače koji su trenutno na kampu i pripremamo u Bugarskoj. Nadamo se da ćemo se, ne nadamo, nego oni se ubrzo vraćaju pa će se priključiti. Planiramo da zadržimo nivo rada prošle sezone, da ovo što smo na neki način patentirali, da kažem, isproveli u delo tokom prošle sezone, da sa mlađim igračima i nekoliko starih koje smo uspeli da zadržimo, nadam se da je sve to rešeno, doći do toga da u novu sezonu uđemo potpuno spremni. Na prvom treningu Luka Vasić i Dimitrije Đorđević, oni su u Pirotu samo na odmoru. Od iskusnijih tu su Đonlić, Vukićević i Dušan Filipović,
koji će uz dozvolu kluba završiti sezonu u basketu 3-3. Raduje činjenica da je u Pirotu ostao mladi reprezentativac Srbije Pavle Stepanović. Lepo sam probao s reprezentacijom, bio sam član U20 reprezentacije. Osvojili smo evropsko prvenstvo B diviziju u Gruziji i vratio sam se zadovoljan i ponosan, bit ću deo ekipe KK Pirot ove sezone. Na moju inicijativu i inicijativu uprave ja sam ostao i igraću i ove sezone u Pirotu. Poslije da si zadovoljni stručni radom trener i da je sve to potrebno. Naravno, da. Prošle godine radi sa trenerom Zoranom i s trenerom Jadranom, bio je na vrhunskom nivou. Napredovao sam, svidlo mi se i to je još jedan razlog zbog kog sam ja ostao. Prvo pojačanje je povratnik u klub Vuk Vasić, koji je pre dve sezone bio MVP juniorske lige Srbije. Ja se vratio u ovaj klub iz razloga zato što je ovde kod kuće sam i dobri uslovi za rad, dva treninga dnevno. Treneri znaju šta rade. To je otprilike to. Ja bih voleo da kroz ovaj rad sa Pirotu odem dalje da igram kada sam možda neku višu ligu. Tako da vidjet ćemo doku sezone, ja se nadam da ću ovdje da napredujem što je više moguće. Košarkaš Pirot očekuje žestok rad kako bi dostigli nivo iz prošle sezone. Kombinovaće treninge na Keju i u hali Kej. Prve trening utakmice treba očekivati početkom septembra, a novo prvenstvo druge muške lige startuje prvog vikenda u oktobru. Stižemo do samog kraja današnjeg izdanja Hronike. Što se tiče vremena i temperature, ništa se nije promenilo, toplo i dalje, mada to ne treba da vas spreči da krenete u šetnju. Ukoliko ste ljubitelji trube, možete do male scene u dvorištu istorijskog arhiva večeras u 20 sati koncert pirotskih trubača. Već sutra vas očekuju neki novi zanimljivi programi u okviru pirotskog leta. Biće tu dešavanje i u gradskoj galeriji, ponovo na sceni, na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva. Toliko za sada, naravno ostanite i dalje uz naš program i vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Prijetno.